Ekologija. Ekologija je divna pojava, to je vrlo korisna nauka, ali počet ću od početka i objasniti u nekoliko retka. Prvo je priroda bila čista, šuma gusta, a voda bistra. Životinja je bilo mnogo, toliko mnogo da se samo zamisliti mogu. I tako je priroda dugo godina bila lepa, sve dok nije upoznala čudnu sortu čoveka. Čovek je hteo mnogo da menja prirodu, da radi, ali nije znao da će tako opasno prirodu da zagadi. Bacao je đubre svuda, puštao dim ovuda, mutio vode bistre, sekao šume razne i one su ostale prazne. Sova, jelen i vuk izgubiše svoj dom i tako nastade lom. Kada je čovek sve to shvatio, odmah se preobratio. Počeo je prirodu da štiti, vode da bistri, šume da sadi. Takav je čovek, šta da se radi? I šta je ekologija? Pitate na kraju. To je kada prirodu pokvarite začas i onda shvatite koliko je malo ostalo za vas. Pa se trudite jako da popravite prirodu makar malo.